Ajde da otvorimo prvi pik. Da vidimo... Hummels 84. Dobro, ćemo sad Josipovu taktiku. Nisam za ovo prvo radio Josipovu taktiku. Moramo da radimo taktiku. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Ajde sad. Da vidimo. Pereira. Ništa. Dobro, idemo dalje. Da vidimo da li će ova taktika Josipova doneti sreću nama. Unući. Dobro, 84. Okej. Okay. Ajmo. Da vidimo sada. Mitrović. Dobro. Kapari. Kaprari, Kaprari. Nije Kapari, nego Kaprari. Ajmo dalje. Užas. Ajmo. 81. Da vidimo... Opa, Loris. Ovo je već bolje. Loris. Ajmo dalje. Sanchez, Kufal. Ovo moramo zbog Josipa, moramo da ga uzmemo. Ajde, vidimo Malasija. Navas. Ajde, vidimo dalje. Brate, koji užas, brate. Ajde da vidimo. Dobre, Azar. Vidimo sljedeći pik. Pamšik. Dobro, ajmo dalje. Ljungberg 88. Ljungberg 88, ljudi moji. Aha, stigo Šveda. Ajmo dalje, da vidimo. Mislim se nadu, uopće će da uleti nešto. I onda Ljungberg, bam. Okej. Okay. Da vidimo dalje. Eriksen. Eriksen. Dobro. Ajmo. I posljednji pik. Da vidimo... Ljungberg. Kakav je to igrač? Ljungberg. A, kako on deluje Ljungberg? LM, šta još može da igra? Može LV da igra. Ovo je već okej. Okay. Ovo je već okej. Okay. E, sad pekovi. E, sad, nije još gotovo. Nije još gotovo, braćo moja. Nije još ništa gotovo. Vi mislili gotovo, šta, kraj, kao, nema više ništa, a? Nije gotovo, vidimo dalje. Gold pekovi, ajde gold pekovi prvo da otvaramo. Ovdje ništa. Ajmo, jumbo gold pek. Jumbo gold pek, da vidimo. Daj nešto, brate. Portugal, golman. Nemoj golmana, brate. Nemoj golmana, brate. Ok, Brazilci. Šta ćemo tu da dobijemo? Oho. Da vidimo. RB. Rapinja. Dobro. Beverton, Rafinha, Paqueta. Richarlison. Bruno. I Everton. Dobro. Odlično. Ajde vidimo dalje. Vidimo ovaj pack. Šta ćemo ovdje dobijemo. Da vidimo. Nemac. Golman. Rap 86. Akanji i Martinez. Dobar. I Jumbo Premium Gold. Players. Da vidimo šta ćemo ovdje da dobijemo. Ovdje mora da uleti nešto opasno. Ah, Francuska, CDM, opa, Kante, idemo Ribo, Kante, Miki.